Kao nada, kao more, kao govor, kao pokret, kao zora, kao dete. Ja bih mogao da mogu, ja bih znao da znam. Pretvaram se da sam siguran, da je sve med i mleko u meni i oko mene, da mi je ime samouverenost, a smirenost moja igra, da je sve mirno i da sve kontrolišem. I da ne trebam nikog. Okean je tako tih. Želim ostati. Vodu lako pokreću spori talasi. Koliko bi očiju trebalo imati čovek da opazi sreću koja ga okružuje? Šta sam? Tko sam? Ja sam samo sanjar čiji pogled gasne u magli i memli. Živio sam kao usput, kao da sanjam, kao mnogi drugi ljudi na toj zemlji. Ko mnogo puta do sada, on sanja kako beskrajno pada. Hoću da znam kuda vodi ovaj put, mene i život moj. Come.
zašto da ostanem, da bi živeo. Život je lep.